Ove dve godine, 20. i 21. izlazimo iz, ja se nadam da je to završeno sa koronom i da polako se vraćamo na stari put. I tako smo i krenuli godinu sa sajmovima, dakle održan je samo da ne u februaru, već u martu sajam, Međunarodni sajam turizma. Veliko interesovanje, mi smo učestvovali, kažem, posle dve godine za ostatka, opet smo na međunarodnim sajmovima, nije bio u Sofiji, koji nam je jako bitan takođe, ali je održan u Beogradu, održan je Beogradski manifest u maju, učestvovali smo kao organizacija, zatim Međunarodni sajam turizma u Banja Luci, dakle sve ono što je bilo u planu i ono što je održano, gde su se stvorili uslovi da se održe ove manifestacije sajmske, mi smo učestvovali kao organizacija, najavili sve ono što nas čeka ove godine, vezano za turističku ponudu, za posetu Pirotu i okolini. Tako da sam, kažem da smo tu zadovoljni i onaj deo koji smo eto, u aprilu počeli i maju, nastavit ćemo naravno, to je uređenje, dodatno uređenje svih izletišta, odmarališta, proširili smo čak i neke nove staze, markacije, svake godine to obnavljamo, to mi radimo tako da je veliki posao, stvarno samo tri ulaza na Staroj planini, a tu je i specijalni rezervat prirode Jerma, takođe dosta interesantnih turističkih lokaliteta, odredišta koje treba svake godine dodatno srediti, urediti, pokositi, obnoviti markaciju, dodati neki novi sadržaj, nove mobilijare i sl. Ili zameniti stare koji su međuvremenu možda i propali. Tako da smo, kažem, počeli sa tim, otvorili neke nove, opet smo nešto malo počeli, tu ćemo se vratiti i nastaviti staro izletište kod brane, takozvano Begov most, ali i sa druge strane gde je sami Begov most i livada iza. Takođe smo postavili određeni mobilijar jer se vidi potrebe ljudi da koriste ta izletišta. Zatim staze i markacije koje idu od sela Dobri do, pa tu je Popovići vir, tu su i Dupni kamik, kružna staza, zatim Rodinje, Vikalište, takođe jedan novi Vidikovac. Dosta smo radili na Smilovici, smo dosta iznad Pokrivenika, takođe jako interesantan i u zadnje vreme dosta popularan Vidikovac gde se vide, ima sivi stare planine i vrhovi, ali se vidi iz drugog jednog ugla, kao što je, na primjer, Kozji kamik, samo sa ove strane i Zavojsko jezero. Kažem, pešačka staza, ali izlaze ljudi terenskim vozilom i putničkim, koja je povezana, pa i jedan novi Vidikovac koji se nastavlja, takozvani Vidikovac Orlica, gde se vide meandri reke Temštice i hidroelektrana Temac. Sa te tačke Smilovice takođe preko Bukovice i povezana staza sa izletištem Krivi vir u Temskoj. Tu smo dosta radili takođe oko Bukovačkog dola, Bukovica. I čeka nas, naravno, najavit ćemo to u toku leta, jedan veliki projekat ministarstva koji smo 12. aprila potpisali sa ministarstvom. Ulazimo sada u proces javnih nabavki. Kada se izabere ovaj izvođač radova, vidjet ćemo, objavit ćemo i šta i kako, 15 lokacija u pitanju, nekde oko 5 miliona dinara. Ministarstvo turizma nas je podržano na tom projektu, to uređenje koje podrazumeva i dečiji sadržaj i dosta još tih drvenih mobilijara, ali drvene mostiće ka lokalitetu Slavinskog grla, odnosno klisura Rosomačke reke, zamjena nekih starih, tako da bit će tokom leta dosta tih radova na infrastrukturi i u rezervatu prirode Jerma, ali i na Staroj planini sva ulaza. I onda gledamo da malo pokrijemo i te neke delove, interesantne virove ili izletišta pored reke, ali u tom nekom kružnom delu oko i u selima oko Pirota, ne samo na Staroj planini i Jermi.